Ovo je jedna od kritičnih tačaka, gospodine Savo, prema vašoj proceni. Ovde se velika količina vode sliva u polje i sva ona ide u Rogoz. Kako sada stanje procenjujete? Stanje je daleko bolje nego što je bilo tokom jučerašnjeg dana i jutrošnjeg obilaska ovog terena. Čitavo ovo poljoprivredno zemljište koje vidimo sa moje leve strane je daleko manje nego što je bilo. I na osnovu toga koliko vode ima na ovom polju, mi procenjujemo koliko će se zapravo vode sliti u kanal Rogoz. Ovde imamo dva propusta gde se cedi voda sa poljoprivrednog zemljišta ka kanalu Rogoz, kao i propust gde sam kanal ide iz pravca Petrovca i Držine. Za sada vidimo da je situacija mnogo bolja nego što je bila jutros, jer je vode u ovom polju bilo otprilike duplo više nego što je sada. Kakva je vaša procena o opasnostima eventualnim? Pozitivna je procena, upravo zbog toga što sam prilikom obilaska video da i kanal Rogoz je niži nego što je bio jutros. Obići ćemo naravno teren sigurno tokom dana, ali na osnovu ovoga što sada vidimo, procena je da opasnosti neće biti, barem ne do sledećih padavina kada ćemo ponovo biti u situaciji da pratimo stanje na terenu.